Po svemu sudeći, za letovanje će nam ove godine biti potrebno znatno više novca, sudeći prema informacijama koje stižu iz zemalja u kojima naši građani najradije provode svoj godišnji odmor i leto. Ne samo da su porasle cene smeštaja, nego su poskupele i vanpansionske usluge, pa i avio prevoz. Koliko će sve to uticati na letnje planove naših turista i postoje li letovalište u kojima su cene ostale na prošlogodišnjem nivou? O ovome razgovaram sa Zoricom Zubac. Ona je radnica u turističkoj agenciji, a putem video linka iz Paralije nam se javlja Kostas Ziskas, hotelijer i vlasnik turističke agencije. Dobro jutro i vama u studiju i dobro jutro vama, Kostase. Drago mi je da se vidimo ponovo, ne pričamo o koroni, o merama, pričamo o predstojećoj sezoni. Moram odmah da vas pitam, u novinama je juče izašlo kod nas da ćemo u Grčkoj plaćati 15 evra na dan korišćenje klima uređaja, peškir 3 evra na dan. Dakle, kakva je situacija u Grčkoj, eto pre svega u Paraliji? Ja ne bih želio da komentarišam oko toga, pošto u ovom momentu to ne dešava se kod nas, u našu teritoriju i posebno u Paraliji. Mm-hmm. Možda se desi, ne znam ni ja gde, ne znam kako su došli do te podatke, ali to garantujem ja, 100% ne postoji nikako što se Paralije tiče i Olipske regije uopšte. Kakve su cene predviđene? Ovo sada se negde ovo tretira kao predsezona i pričat ćemo o tome kakve su pogodnosti doći u predsezoni na more u Grčku, ali dakle, neminovno je da će do poskupljenja doći. U kojoj meri? Evo to sada pitam vas kada govorimo o Paraliji. Ja ću vam reći moje mišljenje i moje iskustvo i ono što ja znam. Ono što znam sigurno je da mi kao hotelijeri i kao turistička agencija, mi već imamo ugovor sa agencijama i sve koje su od prošle godine ili od preprošle, čak imamo i neke vouchere koje su zbog COVID-a nisu realizovani. Znači, čim imamo ugovor sa agencijama, mi ne možemo podići cene. Cene su nama iste kao što su bile ranije. E sada, kod nekog privatnika koji će da dođe individualno ili nešto drugo, ne bi znao i ne bi želio da uđem u to da li će da bude poskupljenje ili neće da bude poskupljenje. Zavisi od kategorizacije. Ali uglavnom, cene su što se smeštaja tiče iste kao što su bile ranije 2019. za 2020. da ne pričamo i prošle godine. Iste su cene što se tiče smeštaja. Kada govorimo o ovim drugim troškovima, to je giros, to je kafa na plaži, to su ležaljke. Dakle, da li će tu i u kojoj meri doći do nekih poskupljenja? Šta da očekuju turisti koji već tradicionalno iz Srbije dolaze u Grčku na more i u Paraliju najviše skoro? Što se tiče, da počnemo od onog što ste spomenuli zadnje. Što se tiče ležaljke, kod nas uglavnom 98% ideš, sediš, leziš, naručiš kafu i u kafu koja košta 3 ili 3,5 ili 4 eura, zavisi kako gde, to možeš da naručiš i kafu ili pivo ili sok i to ti je sve. Mi nemamo posebno odvojena cena za ležaljke, odvojena cena za kafu. To može da se u nekim ekskluzivnim mestima, to je druga priča, ali uglavnom ovde za Paraliju takva je situacija. E sada, što se tiče girosa, možda se poskupilo negde 0,20, negde 0,30 eura, znači oko 3 eura se kreće cena. Sve je to došlo zbog poskupljenja energije. Energija znači struja, uglavnom i nafta. Naravno, vi razumete i znate da ta poskupljenja nije samo što se tiče Grčke, nego što se tiče cele Evrope ili možda čak i celog sveta.
mala je razlika i po cenama što se tiče supermarketa. Isto prepostavim da ta poskupljenja došlo i do vas. Ne znam, nisam bio već mjesec i po dana, ali prepostavim da dosta stvari su se poskupile. Nisu se drastično poskupile, ali došlo do nekog poskupljenja. Da, tako je. To nije slučaj samo u Grčkoj, nego sada pričamo o letovanju, pa ste zato vi tema, ali poskupljenje je neminovnost u celoj Evropi. Dakle, koliki broj turista očekujete? Dakle, imali smo prethodne dve godine koronu, sada ovaj rat u Ukrajini. Kakva su vaša očekivanja i kakvo je interesovanje ove godine turista iz Srbije? Opet ćemo da pričamo što se tiče paralije i naše područje. Mi, ne bih želio da kažem nažalost, mi smo primorni da većinom gosti u koji stižu kod nas, to su komšije. Dragi komšije koji stalno dolaze u našu teritoriju. Znači, dolazi kopnom, autobusom ili kolima. Mi očekujemo da će da bude ove godine, ako ne više nego slično što je bilo 2019. godine. Znam da ljudi su željni da primaju ovde, naši ljudi, da primaju prijatelje, kumove, drugare, poznate ljude koje već dve godine nisu bili, a isto prepostavljam da su željni i ljudi iz Srbije da dođu da obiđu draga mesta kao što je Paralija. Znači da mi očekujemo ove godine da će da bude dobra godina. Ono što ja znam u ovom momentu, predsezona je skroz puna, negde do jula. U julu je prodato otprilike oko 50% i avgust, i od sada je zatvorena i kraj sezona i septembar. Ono ja pričam to što imam stalno razgovore sa partnerima iz Srbije koji isto imaju turističke agencije. Što se tiče individualce, to ne bi znao da vam kažem u ovom momentu da će neko doći na 5 dana umjesto 7 ili na 7 dana umjesto 10 dana. I sve to zavisi i od ekonomske situacije u svako domaćinstvo. Da, a kažite mi, evo, možete li da negde, naravno, zavisi od aranžmana i od svega, ali u nekom proseku za četvoročlanu porodicu kod vas 7 dana u sezoni, ajde da kažemo, ukoliko sada nije kasno da neko uplati letovanje, dakle jul ili avgust, 7 dana za četvoročlanu porodicu, neka prosečna cena, možete li da kažete kolika je? Prosečna, vi to znate da dolazi se do cene jako teško. Kao prvo je zavisi od tipa i kvaliteta smeštaja. Neko kaže Paralija se ide u špic sezone za juli, za avgust za 300 eura, neko za 400, neko za 500 eura. Zavisi od smeštaja, od kvaliteta smeštaja, zavisi preko koga dolaziš i zavisi naravno i od ponude i od potražnje. Ja bih vam rekao da prosječna cena u špicu sezone za četvoročlanu porodicu je otprilike oko 450 do 500 eura, eventualno 550, što se tiče smeštaja za 10 dana, pošto uglavnom agencije radimo za 10 dana. Individualci možda će da plati malo i skuplje, ne znam, zavisi od puno stvari. Ali otprilike tu je, 10 dana, dnevno bi trebalo da bude oko 45-50, ajde neka bude i 55 eura dnevno, ali ja vam kažem za apartmanski smeštaj za četvoročlanu porodicu. Evo i za kraj da vas pitam, kakva je situacija generalno u Grčkoj? Pričali smo malo čas o poskupljenjima, sa tim se suočava svaka evropska zemlja, o tome svi pričaju. Šta kažu mediji kod vas? Šta kažu Grci? Šta kažete vi? Dokle će ići cene? Ja mislim da ne bi trebalo da idu dalje.
trebalo bi da ostanu tu. Čak naša država pre nedelju dana, 10 dana, rekla da će da pomogne svakog koji se bavi turizmom ili industrijom, da će da smanji i u stvari snosiće i deo troškova energije kao što je struja. E sada, ne znamo da će to da bude i kada će to biti, ali ja mislim da ne bi trebalo da ide na više. E sada, ako se drastično nešto promeni situacija što se tiče rata ili nešto drugo, to je ratno stanje. Da. To je vanredna situacija, ali u ovom momentu ja mislim da dostigli smo neki plafon što se tiče poskupljenja. Šta to znači? Možete li mi i reći koliko da je kod... da ostane tako. Koliko je kod vas, koliko košta hleb ili mleko u prodavnici kad odete u nabavku? Da uporedimo čisto s našim cenama. E sad se hleb košta oko 0,70, 0,80, zavisi opet gdje ga kupiš, da li u supermarketu, da li u neku poslastičaju, stvari... U pekari. Da, pekaru ili na neko drugo mjesto, a što se mleka tiče, stvarno ne znam, ima razno raznih mleka, otprilike oko 1 euro košta. Dobro. Litar. Dobro, mnogo vam hvala, čućemo se mi još jednom pred sezonu. To što je skupo je benzin kod nas. Koliko je benzin? To što je skupo je benzin, a to mislim da činom turista koji dolaze ovde nemaju taj problem, pošto tankuju gorivo pre nego što uđu u Grčku. Da, koliko je benzin kod vas? 10. Koliko ste rekli? Skupo je. Dobro. 2 eura i 10 centi. Dobro, nisam čula, nešto je veza prekidala. Mnogo vam hvala. Čućemo se i pred sezonu još jednom, a i tokom sezone. Sa nekim pogledom na more molila bih vas sledeći put kada budu pune plaže, nadam se. Hvala vam. Sada nisam mogao da budem pored more, pošto spremamo hotele. Tu se imali smo i grupe koje su otišle. Radili smo i za 1. maj i za Uskrs. I tako sada očekujemo goste koje stižu već od 19. za nedana otprilike. Dobro, čućemo se, dakle, i kad počne sezona. Hvala vam još jednom. Sa mnom je i Zorica Zubac. Kakva je situacija sa aranžmanima po pitanju ovih destinacija, dakle, gde najčešće putujemo, a to je, ako se ne varam, i dalje i Grčka i Crna Gora, vidjet ćemo i Egipat, Turska. Dakle, koliko su skočili aranžmani, avio, prevoz? Ono što pre svega može da se vidi, to je da su ljudi željni putovanja. I da je ova situacija posle korone dovela do neke želje za radošću življenja, za putovanjem. Tako da postoji veliko interesovanje. Još uvek mislim da se i agencije, pa čak i naši domaćini, naše domaći operateri koji su po ovim destinacijama bore da te cene ostanu na nivou prethodnih godina. Da, čuli smo i da kaže. Da, oni se zaista bore jer njima i oni su imali... Da, kada postoji ugovor ne može da... Upravo to, zamjenska putovanja koje su ostale nerealizovana, ona se ostaju na nivou cena onda kada je putnik uplatio. Ali trude, zaista mislim da se i naše agencije trude i oni da to ostane nekako u nekoj normali, iako je gorivo evidentno skočilo, znam da se prevoznici bore sa tim. Sigurno će, više će biti možda, da kažem, osjetit će se po džepu na destinacijama ukoliko dođe do nekih većih povećanja, recimo ljudi se hrane individualno u Grčkoj, tu može da se osjeti, ali mislim da ovo što ste rekli, ne znam, 15 eura, mislim da toga neće biti, jer to nije u interesu ni njima, znači nema razloga za takvim, da kažem, a kada govorimo o avio prevozu, također smo mogli da čitamo da mora da se doplaćuje
za avionske karte. Slušajte, ono što ja znam iz prakse, ono što se događalo, znači aviokompanije su poslale samo, uvek postoji u ugovoru o putovanju, postoji ona jedna klauzula da IQ taksa podleže promeni cene, znači u skladu sa tim šta vam aviokompanija dostavi. Za sada, ono što sam čula na terenu od kolega, da je bilo samo nešto malo za Egipat i Tursku, nekih doplata po 20 eura po putniku, što nije strašno, s obzirom kakve se turbulencije dešavaju na tržištu. Da, jer pisalo je da je Egipat već početkom godine podigao cenu za nekih 20 do 30%. Egipat jeste podigao, tako je. Može li se sad u Egiptu letovati za 500 eura? Ono što sam ja videla, da vam kažem, sedmodnevni aranžmani možda. I to sad u ovom periodu, ali jeste... Egipat retko. Egipat jeste 20 do 30%, Planaturs nema ove godine, znači Egipat u prodaji. A što je baš Egipat? Ali kaže, zato što prošle godine i pretprošle je, recimo, kada odete u Egipat na all-inclusive uslugu, u kompletu sa, znači, aviokartom, znači, vama je to bila mnogo, mnogo povoljnija varijanta nego da odete autom u Grčku. I zato, ove godine već nije takva situacija. Kažu 2200 evra potrebno minimum za četvoročlanu porodicu u hotelu sa 4 zvezdice. To je tačno. Tako je? Tako je, tako je, to je tačno. A pre je to bilo, ako igde možeš da ideš u skupe, odnosno hotele sa više od 3 zvezdice, dobri hoteli su, ne, prvo 3 zvezdice u Egiptu, mi konkretno nismo prodavali uopšte hotel 3 zvezdice. Mi smo prodavali isključivo 4, zato što je kategorizacija, znači, stvar koja je stvar svake države. Znači, nije isto 3 zvezdice u Italiji, Srbiji i u Egiptu. Tako da smo mi uvek prodavali samo hotele 4 zvezdice ranije. I, kažem, to je bilo tada povoljnije. Jeste, zaista, 20-30% su otišle cene. Da, gde je još? Mogu da vam kažem samo iz nekoga, eto, kažem, baš iz prodaje direktno. Da, pa to mi je interesovanje. Najveće interesovanje prošle godine je ubedljivo bilo za Crnogoru, zbog kompletnih mera koje su bile. I ove godine se naši ljudi interesuju za Crnogoru. Je li Crnogora poskupila? Crnogora, za sada, da vam kažem, i oni pokušavaju da se drže. Kaže, svi se mi borimo zajedno. Da, niko nije jedva dočekao da podine cenu. Ne, nikome to, ne, mi to ne radimo uopšte. Agencije ne rade to uopšte, ono kao podigli su i sad mi to moramo i prosto je tako. Čak se agencije bore na svoju štetu da zadrže putnike, a opet, kažem, sa druge strane zaista imamo dobar odziv jer ljudi su željni. I ukoliko je to odstupanje u cenama malo, kao što Kosta kaže, to će i da naravno, progutaju. Ljudi to gutaju. I negde to i mogu da ali je bito ono što ste vi rekli, da ih ne sačekaju na destinacijama tamo situacija da mora da plati ležaljku ne znam koliko ili da plati hleb 10 eura, kao što je bilo nekih priča. Pogotovo Olimpska regija, moja preporuka zaista je za Olimpsku regiju, oni jesu baš tako se ponašaju, domaćinski, komšijski i tamo se cene nekako drže u normali. Jer sad, Ostrava su uvek ekskluzivnija varijanta i onaj ko se odluči da ode avionom na Rodos ili Krf ili ne znam, neke od tih destinacija mora da bude spreman i da će platiti malo više. Da će platiti više. Jer Ostrava su uvek bila skuplja, to nije ništa novo, to nema veze sa sadašnjom krizom. Za sada, gde ima najviše interesovanja? Pa upravo za Olimpsku regiju. Znači, Olimpska regija, Halkidiki, to je ono što ide. Ali ne mislim samo, mislim i na Grčku i na Crnu Goru i Hrvatsku. Grčka, Crna Gora, znači Bugarska će krenuti verovatno, tek Španija i ove godine na našu veliku radost, jer nismo prodavali Španiju 2 godine, tako da su krenule, Costa Brava je isto vrlo popularna, Italija se polako otvara, eto otprilike to je. Albanija? Albanija naravno, da, Albanija naravno, da, izvinite, propustila sam Albaniju, Albanija je bila izuzetno aktuelna i izuzetno se pokazala kao jedna onako divna destinacija gde su nas dočekali vrlo prijateljski. Hoteli su im odlični, čisti, cene su... U restoranima. Vanpansijska potrošnja u Albaniji je identična kao naša. I to je ono što nama... Cene hotela su pristojne, izuzetno su lepi hoteli. Moja preporuka, Saranda je prelepa. Znači, eto, tako da, što kad poziv našim građanima da letu u Albaniji. A da li možete, ne znam da li sad previše tražim
od vas, niste poneli nikakve papire, pa i... Statistiku, ako, da. Mogu pa, samo iz glave da vam kažem, da. Nisam izgleda na statistiku. Mislila sam upravo ovo što sam pitala Kostasa. Njega sam pitala za paraliju, ali možete li tako da nam izdvojite neki prosek za četvoročlanu porodicu, za Crnu Goru, za Albaniju, da to nije neki skup hotel, dakle neka... Pa zato što, evo, ovo što ste... Evo sad ću da vam kažem. Za gde možete? Evo, ako ne možete. Recimo, hotel 3 zvezdice u Čanju. U Čanju, eto, na primjer. Znači, hotel 3 zvezdice odličan, koji... Pristojan, polupansion, apsolutno, apsolutno, znači neko iskustvo. Recimo... Polupansion. Polupansion, 1200 eura. Za četvoročlanu porodicu. U koji period? Tako je. Sezona. Sezona. Pa dobro. Sezon. Dobro. To je, na primjer, neki prosek, ne uzimamo one eksklusivne hotele od 5 zvezdica. Ne, ne, nisam vas to ni pitala. Crna Gora ih je puna. Ne, ovo je nešto što, na primjer, kada dođe porodica kod mene, ono što ja preporučujem, eto. I to je najčešće ono što se traži, pretpostavljam. Da, to se traži, da bome, to je ono, to je polupansion, pristojan hotel koji nije daleko od plaže, eto, kažem, na primjer. Hrvatska skuplja. Hrvatska puno skuplja. Hrvatska puno skuplja. Isti aranžman za četvoročlanu porodicu, isti broj zvezdica minimum, u hotelu. Minimum je... Minimum ne je, ne tipa minimum, sad Rovinj, nego nešto poput 300 do 400 evra minimum je skuplja. 300 minimum, do 400 evra. Minimum. Evo, već imamo da. Ovde negodovanje da. Kolega u studiju. Ne kažem da ne može da se nađe, mislim, može da se, jer uvek, kažem, s obzirom da ja u Pančevu radim prodaju, znači, ja znam, poznajem, Beograd je već malo drugačije tržište, ali kod nas ja znam šta naše porodice mogu da, da što bi se reklo, ono, žargonski da progutaju. Znači, najmanje, hoćete kažete, ima zainteresovanih za Hrvatsku baš zbog cena? Ima, kažem, postoje hotelčići koji mogu, ali to se vrlo brzo proda. Ovi jako skupi hoteli su, mislim, za nas potpuno nedostižni. Pričamo o svom gradu. A ne daj Bože, ako ćemo da idemo... Kod nas se prodaje Crna Gora, mi imamo odličnih hotela, kažem, u tom rangu. Da, jedna četvoročlana. Imamo čak i samo smeštaja. Imamo vila. Tako da se ljudi individualno hrane. Jeste primetili neku promenu od kako je prošla korona u navikama ljudi koji dolaze? Pretpostavljam da imate i one koji svake godine kod vas dođu i zna se tačno šta traže. Naravno, ono što jesam primetila, a to je, kažem, da ljudi bezuslovno žele da odu na more. Znači, da se grcaju, da se snalaze, da dižu kredite, ali da to žele pogotovo posle ovakve i psihološke i zdravstvene pauze i šta god. Zaista postoji sad za 1. maj i Uskrs, bili su prepune ture po metropolama, po Evropi. Ljudi su zaista željni i prosto i mi se trudimo da što time što ćemo zadržati cene nekako na nivou prethodnih, iako kažem, i agencija mora da odstupi, ali nikada se to ne dešava u smislu platili ste letovanje pa mi vama pošaljemo doplatu. Toga nema. Vi ste uplatili svoje letovanje. I to je to. I to je to. E sad, šta će se dešavati, još što Kosta kaže, da li će sad za mesec dana da se promeni situacija u Evropi pa će neko drastično... To ja mislim da niko ne zna. Da. Prosto svi se borimo sa nečim. Vi sad planirate svoje letovanje krajem avgusta. Šta će se do tada dešavati u Evropi? Pa da li će poskupiti hleb u Grčkoj? Mi to ne možemo da znamo. A kažite mi, kako putuju ljudi koji dolaze kod vas da uplate neki aranžman? Pretpostavljam da se uglavnom za Crnu Goru odlučuju sopstvenim prevozom. Apsolutno, da. Uglavnom sopstveni prevoz. Grčka takođe, dobro. Ima i avio Grčka. Propustila sam Tursku, da vam pomenem. Turska je vrlo interesantna destinacija zato što, na primjer, ja vrlo rado preporučujem Tursku autobusom. Pogotovo za mlade, jer tamo imate odlične hotelčiće, 2 i 3 zvezdice, gotovo na plaži, znači Kušadasi, na primer, Sarim Sakli, odlični hoteli i to je recimo vrlo pristojna cena za jednu našu porodicu. A uslovi su odlični, hrana je odlična, vanpansionska potrošnja je odlična. Da, dobro, jedino što porodica, baš ne verujem da je dobro da putuju 24 sata autobusom. Pa kažem, mlađi idu i porodice. Idu i porodice. Uglavnom, individualno se ide dosta za Grčku, Crnu Goru, avio aranžmani, Turska, bus aranžmani. A kako je Turska sa cenama u odnosu na Egipat, recimo? Ako ćemo da stavimo, da poredimo te destinacije? Iskreno, ranije je Turska bila, prošle godine je Turska bila skuplja. Ove godine može biti čak i da je egal sa Egiptom ili čak i ispod Egipta.
dobro, kada dođu kod vas klijenti da traže najpogodnije aranžmane, gde bi letovali, šta savjetujete vi porodicama? A da ne znaju, došli su da se konsultuju s vama, da se odluče. A znate kako, prednost, da kažem, ovih domaćih agencija jeste u tome, to sam ja govorila i za vreme krize, korone, je što mi zaista, ja prvo ispitam profil porodice, naravno, kolika su deca, ako je porodica, znači koliko su deca i koja su interesovanja i naravno budžet. To su dve stvari koje prvo pitate da biste znali šta ljudima da predložite. Ali kažem, kod nas se najviše prodaje, kažem, Olimska regija, Halkidiki što se tiče Grčke, Crna Gora, ti hoteli koji su ili smeštaji samo, ili polupansioni koji su na nivou, evo, sad ću vam reći, tačno mogu da vam kažem, od 26 do nekih, recimo, 30 eura polupansion po osobi, to je Crna Gora, to kod nas pije vodu. Eto, znači, u prodaji. I polupansion je odlična stvar. Jer ljudi koji imaju novca, oni dođu, uplate i ne pitaju ništa. Oni hoće to, oni vam kažu, mi hoćemo taj hotel, taj... Onaj ko treba malo da kalkuliše, da se krpi, presipa i šupljivu pravnu. Da, mi tu pomognemo, naravno. Mi pomognemo, predložimo, kažemo ljudima šta je, kažemo, ispričamo im i pomognemo im vezano za vanpansionsku potrošnju, za to kako da stignu do destinacije, kako da najjeftinije stignu. Mi tu zaista dajemo... I na rat. Da, naravno, mogućnost Planaturs daje na rate do decembra meseca i administrativnim zabranama i čekovima, tako da i pomažemo i na taj način. Da ljudi to ne osete. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i svim ovim korisnim informacijama. Hvala i vama i nadam se da je ovo poziv za naše građane da putuju svakako. Da, malo su svi uplašeni sa cenama. Ali nema razloga, nije to tako drastično. Na terenu nije tako. Znači, nije tako strašno i nije tako na terenu. Zaista, jer mislim da smo svi dobro upamtili ove prethodne dve godine. Treba ulagati pre svega u svoje zdravlje. Ali treba se prostrati onako koliko... Koliko ti je gubar dugačak? Eto. Hvala vam. Hvala i vama.